Petrovačka publika je imala priliku da čuje istinitu priču o svojoj sugrađanki Živani, zvanoj Lina, po istoimenom romanu Lina od kamena tvrđa, autora Jovana D. Petrovića, njenog unuka. Teo Steva, imamo jedno naše zajedničko, znaš, da ima i oca i materi, kad ovi dvojica nisu naši, ali dobro, nije orđalo mislio. I prođe neko vreme, Milka se rodi, stade dete na svoje nogice, poče dete samo da ide, a u kuće pesma, Milina, ma samo što ne propeva. Moj to, stoji prav pred mene, čuti i gleda. Vele, teško meni. Izvuko se ja iz onih muški ruku kada sam vatru držala iskobelja se i kođo ka konj za rudom. Toma, napred, ja za tobom. Čutimo, reč ne pregovaramo. Taka reč i nema. Kuka, moli, zapomaga. Koliko dugo živi Lina od kamena tvrđa na scenama širom Srbije, a i sveta? Ba, Boga mi, sveta. Živi nešto više od 16 godina. Tačno pre 16 godina, u julu mesecu negde, je izašla ta priča, istinita priča o našoj sugrađanki, o Lini. Ona se zvala Živana, svi su je zvali Lina, koja je tu iz naših krajeva, a veći deo svog života je provela upravo tu preko puta crkve, udata za Jovu Bošnjaka, čuvenog Jovu Bošnjaka. Lina nam priča svoju istinitu, ali ne celokupnu priču. Pa ne možeš jedan život da staviš u sati 10-15 minuta. Šta sve tu prođe i posebno ona što je imala toliko nekako buran i potresan život. Ona je inače sahranila troje dece, nažalost, u tim teškim vremenima, to je bilo previše od 100 godina, nije bilo lekara, deca su se i rađala, ali su mnogo i umirala. Ima jedna rečenica, vrlo dirljiva njena rečenica, koja kaže ovako: mal se na koje kuće detinji barjak nije zacrneo. Tako da je sahranila i tri muža i ona je preživela i dva rata preživela i sve te smrti srce nekako izdržalo i ostala slepa, pa posle operacije progledala. Neverovatna priča. Da li je upravo ta ženska hrabrost bila razlog da upravo odaberete Linu za svoju prvu monodramu? Pa nisam ja nikad htjela da radim monodrame. Meni su nekako te monodrame uvek bile dosadne, brate. I nekako to sad sam jedan glumac izađe. Uvek sam se pitala šta radi taj glumac sam, kome on priča, on lud, tako on priča nešto. Onda nekako mi to izgledalo, što bi rekli sad tvoji vršnjaci, to i moje dece, to luzerski, kao monodrame rade samo glumci koji su nesrećni, koji ne igraju u ansamblima, pa onda pa kao evo sad ću ja da pokažem svu svoju glumu. Međutim, jednoga dana sam ja, zapalo mi je da pročitam ovaj čudesan roman, zaista, Lina tvrđa od kamena, zaista neverovatan roman, koji je, mislim, ovo je samo jedna linija izvučena iz tog romana, naš sugrađan je pisao, to je unuk Linin, koji je ispisao život, jedan neverovatan, ako ga pronađete u biblioteci, obavezno da ga pročitate. I ja to pročitam, ja tri dana, što bi rekla, niti jedem, niti pijem, niti spavam, samo mislim, bila sam ljuta na nju, bila sam gnevna, kako je mogla da ostavi dete? To su neka, onda moraš da gledaš to malo, to su neka druga vremena bila. Ona je bila vrlo mlada, ona da li imala 20 godina kada je ostala udovica sa malim detetom, puna kuća mladih muškaraca, jetrve, deveri, to je gledala na tu udovicu sa nekim onako zazorom. Nije više bilo tu mesto, a da ga povede nema kud. Bez leba će se navikne, bez matere ne može. I onda sam ja tako u tom nekom svom okršaju sa samom sobom, jer ja kao majka dvoje dece mislim da, ali živim u drugim vremenima, ja ne bih ostavila da se ceo svet sruši, ne bih ostavila svoje dete, niti bih mogla tako nešto da mislim, ali kažem, potpuno su, i moramo da posmatramo i iz nekog istorijskog konteksta. I tako, pošto je ona mene toliko dirnula i uznemirila ta priča, i onda sam ja rekla, kažem, ali nije slučajno meni došlo, ja kažem, ja ću to da stavim na scenu. I ja sam je stavila i zaista, kad si malo pre rekla ceo svet, ja sam Linu igrala pre 14 godina u Australiji i
da će Bog, igraću opet u Australiji, ponovo su me zvali da idem sa Linom, jer za ovih 14, skoro 15 godina, oni su sada pravili neku anketu tokom ove korone, koga biste želeli ponovo da vidite i koju predstavu biste želeli da vidite. I većina se izjasnila tamo u dalekoj Australiji da bi želeli ponovo da vide Linu, oni koji su je gledali, a oni koji nisu su čuli i rekli Lina obavezna. Tako da, eto, nadam se da ću sad vrlo skoro da opet idem. I naravno širom sveta, gde sam je sve igrala, i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u Austriji, ne, mislim zaista, i igraću je do kraja života. Tamo sam to htjela da pitam, da li ovo za vas predstavlja doživotnu ulogu? Doživotnu, da, imam dve, Milunka je druga, igraću ih i ja mislim da ona tek kako godine prolaze da Lina dobija još nekako veću snagu. Ja već zamišljam kad budem imala, ako dobacim do njenih godina, živjela 80 i nešto godina, i ako budem imala snage i dovoljno pameti da mogu da izgovorim taj tekst, da će tek onda biti dirljivo kad to starica na sceni izgovara te priče i prisjeća se svoje mladosti, devojaštva i svojih mladih godina. Ali divno je to što ste oživjeli te dve žene, da kažem, heroine. I eto, šta vi kao u ime njih, u stvari, šta govorite, šta poručujete i šta je ono što ste u stvari naučili od njih dve? Mnogo sam naučila. Ja imam još jednu heroinu, trenutno se ta predstava ne igra, ali ću je obnoviti. To je priča o ženi Živojina Mišića, o Luizi Mišić. Ja kažem, to su tri žene koje, ja imam razne neke značajne predstave, nekako one su meni najznačajnije. I imam sada još jednu, a to je, igram u predstavi o Nikoli Tesli, igram Teslinu majku Đuku. I to su nekako žene od kojih ja kao lično, privatno, mnogo toga učim. Od Line sam naučila maksimu izdrži, šta god da se desi, izdrži. Od Milunke bori se za sebe, za druge, za sve, za dobrobica. A od Luize voli. A od Đuke gaji. Tako da, i vaspitavaj. Dakle, tako da, eto, nekako i ja to prenosim dalje. Ja sam sam čula da idemo u neku resavu, ali kad vidio mojega Tomu, rekao, teraj ti da hoćeš, sve pristano, de on tu i ja. Gromoglasni aplauz orio se u punoj sali Kulturno-prosvetnog centra u Petrovcu na Mlavi. Snažna životna priča koja govori o ženi iz naroda, njenoj snazi da izdrži sve životne nedaće, jer od kamena tvrđi je samo čovek.